Danas se nalazimo u osnovnoj školi Boško Patkovljević Pinki, gde sprovodimo jedan deo projekta koji je već bio najavljen, osnovi bezbednosti dece. U okviru tog projekta danas će jedan od predavača sprovesti jednu temu iz onih pobrojanih tema koje su izdvojene. Ono što mi je zadovoljstvo da naglasim jeste da je do sada održano 446 predavanja za ovih mjesec i po dana. Na tim predavanjima je do sada bilo 8581 dete. Ono što je naše zadovoljstvo jeste da je ovaj projekat, ova predavanja pobudila pažnju dece, da su oni aktivni učesnici na ovim predavanjima. Ono što nam je zadovoljstvo jeste da za tako kratko vreme zaista imamo jedne ozbiljne povratne informacije koje potvrđuju da ovaj projekat zaista ima smisla, da su ove teme za njih zaista interesantne i ono što je možda važnije od svega toga, da su čuli mnogo, mnogo novih informacija koje do sada svakako nisu imali.